Ja bi se popeo gore. Ako smeš penis. Ima li neko gore? Ima gore, basi, čine mi do krov. A? Skida se krov gore. A ti, hajmo zajedno. Dobro, čvrsto je. Šta sve ima ovamo, majko? To sve rušite, ili? Da, da. Ovamo možda se padne. Kako je to pravljeno, brate? Većina drva. Pa? A ovo je kasnije nešto pravljeno, a? A ti papiri, šta je to? To je nešto? To je od ovoga što je stanovo. A tu je neko, post toga nešto? Ne vre, pa to što, bela mačka što je bio ovaj. Ma ne, ovi papiri. To možda ima neki dokument interesantni. Ne, ima ništa, to su iz muzeja sve pregledali. Ti kod Pixie radiš, a? A. Kako napreduje ono tamo u topli do? Pa dobro. A? Pa dobro, rade. Čisto me interesuje. Više, ovo je kasnije pravljeno. E, to je on posljednji se pravilo. A tu je, da, ovaj unuk šta je? Vlađe. A ova kapa šta je? Vojnička, to je to bilo. Gledajmo. Tu ne bismo odjedemo. Nemoj. Jer je sve trošno, sve... I sve treba porušiti. Pa sve ide, istaruje se. Dola... Kad ste počeli? Prekuć. Dobro. Što može neka koristiti ovi ljudi? Pa što može, ali većinu ne može. Ma ne može, sve trulo. Sve trulo.